Плутон у 11. полю наглашава склонности ове планете да трансформише и реформише кроз группна удруживања чије су водје ове особе. Реформатори су и научних система, а често се нађу у позицијама са којих могу да утичу на друге. Помажу пријатељима и пријатељи њима, осим код лоше аспектованог Плутона када је у питању користољубље и када се kada se od prijatelja stvaraju neprijatelji. Ovo su najjači reformatori socijalnih odnosa i nosioci humanosti, ali u dobrim aspektima dobro služi poštovanje prava drugih, pažljivost i osjećanje za probleme drugih. I osoba stiče nevjerojatnu popularnost i obožavanje i društvo, grupu ili organizaciju uvodi u sistem socijalne pravde i blagostanja. Kod loših aspekata dolazi do razočaranja i neuspjeha, loših životnih uslova, netrpeljivosti od strane prijatelja i društva. Penzija uglavnom izostaje ili se svede na neki vid socijalne pomoći.